I dođe u Nazaret gde beše odrastao i uđe po običaju svom u dan subotni u zbornicu i ustade da čita. I daše mu knjigu proroka Isaije i otvorivši knjigu nađe mesto gde beše napisano. Duh je Gospodnji na meni, zato me pomaza da javim evanđelje siromasima, posla me da iscelim skrušene u srcu, da propovedim zarobljenima da će se otpustiti i slepima da će progledati, da otpustim sužnje i da propovedam prijatnu godinu Gospodnju. I zatvorivši knjigu dade sluzi pa sede. I svi u zbornici gledahu nanj i poče im govoriti. Danas se izvrši ovo pismo u ušima vašim. I svi mu svedočahu i divljahu se rečima blagodati koje izlažahu iz usta njegovih i govorahu. Nije li ovo sin Josifov? I reče im. Vi ćete meni bez sumnje kazati ovu priču. Lekaru, izleči se sam. Šta smo čuli da si činio u Kapernaumu, učini i ovde na svojoj postojbini. Reče pak. Zaista vam kažem, nikakav prorok nije mio na svojoj postojbini. A zaista vam kažem, mnoge udovice behu u Izraelu u vreme Ilijino kad se nebo zatvori 3 godine i 6 meseci i bi velika glad po svojoj zemlji. I nik jednoj od njih ne bi poslan Ilija do u Sareptu Sidonsku k ženi udovici. I mnogi behu gubavi u Izraelu za proroka Jelisija i ni jedan se od njih ne očisti do Nemana Sirijanina. I svi se u zbornici napuniše gneva kad čuše ovo. I ustavši isteraše ga napolje iz grada i odvedoše ga na vrh gore gde beše njihov grad sazidan da bi ga bacili odozgo. A on prođe između njih i otide. I ostavivši Nazaret, dođe i namesti se u Kapernaumu Primorskom, gradu Galilejskom, na međi Zavulonovoj i Neftalimovoj i učaše ih u subote. Da se zbude šta je rekao Isaija prorok govoreći. Zemlja Zavulonova i zemlja Neftalimova na putu k moru s one strane Jordana, Galileja neznabožačka. Ljudi koji sede u tami videše videlo veliko, i onima što sede na strani i u senu smrtnom, zasvetli videlo. Otada poče Isus učiti i govoriti. Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko.